ćemo snijati Survey Surf, ovo je 3. epizoda i sad kad sa mnom da se ovo čita. Vidite loading. Vidite, skor je 2.260.000. Osvojio sam u školi ovu skapu. Imam još jedan skateboard. I to! Ovdje smo kutiju zlatnu, ne? Tu srebrnu, ne znam, ja. Iskoristio sam ključ. Evo, skupili smo vin, imamo još jednu kutiju. Uj! 1.000, to je velika, super. Kako se najlakše skupljaju pare. Ja. Ključ, jedan ključ. Idemo. Moram skupljati ove poenčiće da mi duže traje ovaj magnet i to da povećavam. Sad će meni rođendan za 23 dana ili 25. Koji je danas datum, ne znam, ali to je tačno realno. Ovo protiv meni se sviđa ova igrica. Moja reakcija kad pogledam poslije ove igrice i kažem u sebi what the fuck. Ovo je moja reakcija. Jao.
Trebao sam uzeti ovu zvijezdu, ali nema veze. Kuća opet ona. Ovo je barem najzavut. Jako je dobra ova igrica. Oko kastopon smo dobili. Treba nam još 49. Wow. Majka, ja snimam klip za YouTube, znaš majka? Ja snimam, šta je? Šta hoćeš? Nemoj tako sjeti. Podere. Ne znam majka šta sad. Poslije klipa ću ti pokazat. Mala si mi klipu.
još ovu partiju i to je to. Kad padne se voda kalina, to je to. I ljudi, to bi bilo to što se tiče ovog klipa, vidimo se u sljedećem klipu, čao.